Prvo pripremimo jaja tako što ih pokvasimo u vodu, potom ih stavimo u tanku čarapu i pažljivo nalepimo cvetiće i listove. Dobro uvežemo. U šerpu staviti 2 decilitra soka od višnje, može i sirup od višnje. Dodati 1 veliku kašiku sirćeta. I naliti 1 litar vode. Staviti jaje u šerpu. Kuvati od 8 do 10 minuta. Ohlađena jaja izvaditi iz boje i očistiti od čarape, listića i latica. Potpuno hladna jaja premažemo jestivim uljem da bi imala lepši sjaj. Ova tehnika je jako dobra zato što dobijemo zdravo ofarbana jaja bez hemijskih boja.